Doma jeszcze. Samo o to ulje, što ima, će stav napod. Čekaj. Ako... Neće to valjda zapaliti. Neće valjda ni izaći. Smo povrtili sve. Povar, ja. Stav gore na ono... Neće. Opa, Tu lijevo, tu, baš tu. Čekaj. Ćemo mi, ćemo ovako. Hoće li biti? Taj tanjer, hoće moći biti? Adam šajeli. Pokušaj. Izlazi. Uzet ću još jedan tanjir, ovu ćemo samo salate staviti. Vrelo. Gore ono svira. Ne znam, ja čujem nešto. Beteše. Uzet ću tanjir još jedan. Pa ćemo... Čekaj, ćemo da postaviti ono. Eto me. Da je rabat fasta, hajdi. Sam povar. Sam povar postavi fertik. Pečeno je. Koja tavla? Bez teflona. Ako sada odmah nazovete, nećete dobiti jednu, već 3. Nećemo mi 2. Ne znam, nije ovo tavla. To je mišljenje ananaza izmislio, a? Ovaj se dobro izpiti. Ja, tam su malo bolje, ja? I ostade pola. Mhm. A nećemo dati... A pojedi me nama. Eto ga... Sad ćemo sa ovim sad. To... Ostav tu baš je. Yummy, yummy, yummy! Omaj sve. Že stoji na prostoru. Klik. Leka. Gdje ćemo to? Tom ćemo, jo. Za svaki slučaj. So. Uđi.